Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Mlađa, Stefan i Mateja pričali su jutro su pabu o boravku u zadruzi. U jednom trenutku ušao je Janjuš, pa otišao do tajne lokacije na kojoj drži hranu kako bi uzeo karton jaja. Dok je Janjuš vadio namirnice iz šteka, Mateju zanimalo kada je Janjuš pobegao iz zadruge jedan. Kad si ti pobegao, pitao je Mateja. Ne pitaj me ništa za 7 dana, odgovorio Janjuš pa dodao. To mi je jedan od najgorih dana u životu. 10 koraka sam napravio, pumpa, ma idi. Ni najgorem dušmaninu ne bih to preporučio, istakao je košarkaš.